Daj ti mi neke fudbalere, ambijento, utakmice, gde su igrale u vreme koje vi pamćate. Ja ne pamtim vreme kad se igralo fudbal u Bariju. U Bariju. Da bome. Jer pre toga, pre nego što sam ja počeo da odlazim na utakmice, Božan Mišić je poklonio svoje imanje ovde, pa je tu bio... bilo je igralište. Aha. Ali ono je bilo okrenuto malo drugačije nego što je suprotno, sad. Tako suprotno je. Bilo, da bome. Ja ne znam, posle je verovatno 1. maj malo tu preuredio da. To. I tu sam odlazio. I... Ja sećam ograđeno onim gredama, to sam gledao na slike. Na ovom da, ovde. Da. Ali tu je, pogledaj sad ovako... To je Božan Mišić tu kupio, ali tako? Pa jedan deo je on kupio. Da li je on kupio to ili je to imao, ne znam, djavo ga znao, ali je Božan Mišić to što je imao, da li je kupio ili je imao, on je to poklonio. Da, jedan deo je poklonio, nešto su posle uzeli. To sam čitao. Verovatno. Volao Pirot fudbal, jesu više kako da ne, kako da ne. Pa mi smo odlazili na treninge. Dva ili tri puta nedeljno su bili treninzi. I mi odlazimo da gledamo fudbalere tamo koji trče, prvo se zagrevaju, trče, pa igraju neku utakmicu. Mi smo odlazili stalno i na te treninge. Jesu cenjeni fudbaleri bili poznati? Hoćete da ti kažem koji su bili? Kalinka, golman. Golman. Neško Manojlović, da, štampar. Da. Tu je bio Duško jedan Novomalac, ne znam da li je posle, ili je Đokica Neković bio tu. Đokica, da. Đokica. Sećam se, slike sam gledao. Pa je bio Kinez. Ne znam da li se sve, Nenik. Aha, znam. Iz priča sve znam. Pa da vome. Pa on je bio u toj liniji, u obrmenoj liniji na centru je bio Paun. Da. Da vome. Kad je on došao, sećam se, plakata golema, pozivaju te na utakmicu, kaže izvesnija Paunov. Da. Bude, da, on kada je došao iz Jugoslavije. Da bome, kada, nekada je došao iz Zarobljeništva. A, iz Zarobljeništva je 43. četvrta. Da bome, da bome. On je već tad nije imao kosu, sećam se neke slike, onako proćelav. Moguće. Da. Moguće. Moguće, ali on je bio legenda. I kaže, Bugari su tu napravili jednu plakatu, kaže, igra je izvesnija Paunov. To je bio... Poznati, izvesni. Mamac za publiku. Da. I mi smo odlazili tu, publika koliko hoćeš, da bome. I tu su, da bome, pa posle, ko je bio tu Kinez, bio je Paun, Katranik, bio pa jedan Šangica, pa drugi Šangica, pa je onda igrao Boško Beograđanin, pa Boško Buvaljča. Boško Buvaljča. Pa Boško Buvaljča, pa ne znam koji su to još bili. Ja se sećam toga tima. E, to je, ali to je bio kasnije, kad sam ja počeo da odlazim. E, kad sam ja odlazio na utakmice. Mene obično moj drugar ili kum, Duško Stamenović, koji je bio nešto malo stariji, i odvede me tamo do kase, naravno treba da se plati ulaznica, on kaže ovome koji je naplaćuje, kaže, može li da ulezne sin na džud, a oni su svi znali ko je džuda, može. I kaže, a ja moram s njega da uleznem. Tako da se i on švercao tu. A posle kada je to prestalo, kada se promenio taj blagajnik na kasi, mi smo se onda prekačuvali preko zida. Pa smo a tad je bio zid s jedne strane, zida. Čitao sam, kao vetar duva s ove strane, pa su napravili zid. Da bome. A onda su kasnije pravljene ove drvene tribine. Aha. Pa, tribine nije bilo, tad ni pomena nije bilo u tribinama. Mi smo se prekršovali preko zida i onda nas redari jure, a mi begamo, oni nas jure oko dosta.